Veliki pozdrav poštovani gledaoci, dobrodošli u novo izdanje našeg podcasta Igraj na iskustvo. Ispred nas je 33. kolo Evrolige i kao i uvijek za vas smo spremili 4 para na tiketu. Sa mnom u studiju moj dragi kolega Nikola Novaković, nažalost Lazar se razboleo, želim mu brzo oporavak. Koncept znaš, 4 para smo spremili, možeš i da počneš, slušaj. Da, neće biti lako da Lazara zamenimo, puno to što ste vas dvojice bili tako dosta uspešni u posljednje vreme, ali eto, dogovorili smo se u svakom slučaju za ta 4 para. Prvi među njima je da Partizan na jako bitnom gostovanju u Berlinu protiv Albe dobija oba poluvremena. Kvota za to je 2.10, tako da to zaista deluje kao dobra kvota za utakmicu u kojoj zaista Partizan ima daleko veći motiv. Partizan slovi za ogromnog favorita i ide sa velikim ambicijama u Berlin. Gledali smo prošlu utakmicu u Stark Areni kada je Alba gostovala Partizanu. Nije bila uopšte tako lak rival kako bi možda krajnji rezultat mogao da nagovesti. Držala se Alba tu 2.5 četvrtine i onda je Partizan napravio veliku seriju. Aleks Avramović je tada dobro igrao ovog puta. Alba u daleko drugačijoj situaciji, tako da ne može da računa na Spanjola, proćidu. S druge strane, Partizan bi trebalo da bude kompletan u Nemačkoj uz podršku navijača koju naši timovi uvek imaju kad igraju u Nemačkoj, tako da sa te strane deluje da bi Partizan mogao da dođe do relativno lake pobede. Partizan mora pokaže svakako ozbiljnost na toj utakmici, a opet Alba je pokazivala neozbiljnost na nekim prethodnim utakmicama, posebno tamo Istanbul, Fenerbahče, primili su koliko stoji kustur poena. Da neće nam previše priču, ali to je to, da. Idemo dalje. Crvena zvezda, Olympiakos, oba tima preko 72,5, kvota je 1,80, dakle da oba tima postignu 73 i više poena. Crvena zvezda već neko vreme igra dobro i rasterećena u napadu, to bi trebalo da bude prednost za ovu utakmicu. Jednostavno, tu negde očekujemo rasterećenu utakmicu jednih i drugih. Naravno, Olympiakosu mnogo više treba pobeda i tu treba i očekivati pobedu, ali opet, pitanje je, tu je malo veća granica na hendikepu, pa da li treba igrati ono H2 ili H1, opet nismo hteli ništa da rizikujemo. Ovo je nekako najrealnije da se desi, Crvena zvezda postiže 82 poena, prima 82,1, Olympiakos na nešto nižim granicama, ali ponovo, Olympiakos 78,5, prima 74,5, u prvoj utakmici bilo 88, 83, dakle sve to ide na stranu ovog našeg izbora, a to je da oba tima postignu 73 ili više poena. Virtus je također bio veoma motivisan kada je gostovao u Stark Areni, u trenutku kada je zvezda već izgubila šanse, pa je opet zvezda pokazala da može da igra definitivno sa takvim timovima. Treći par koji bismo mogli da izdvojimo sa ovog našeg tikete sa utakmice Baren Panathinaikos, u kojoj se oba tima imaju za šta da se bore. Nemački tim za mesto eventualno koje vodi u top 10. Suštini odustali su, nema šta. Pa, realno. A sa druge strane, Pao želi što bolju poziciju pred start play-offa, prednost domaćeg terena. Kvota je 1.8, naravno da Panathinaikos dobija sa 6 i više i više poena, što u ovom trenutku deluje apsolutno realno, imajući na umu seriju koji se nalazi Panathinaikos. Oni su u posljednje vreme izgubili samo od Olympiakosa u tom atinskom derbiju, igraju veoma dobro, iskristalisala im se rotacija, odbrana im je odlična, tako da deluje da bi tim Atamanov mogao tu da dođe do lake. Da, u ovom trenutku Panathinaikos može da igra najbolje košarku. Idemo dalje. Barcelona, Maccabi, H1 na 4.5 granicu, dakle treba nam pobjeda Barcelone od 5 poena ili više, kvota je 1.80. Ovde je pa situacija onako interesantna s obzirom da Barcelona igra kod kuće, igra dobro generalno kod kuće, a Maccabi igra, ne mogu kažem, užasno na gostovanjima, ali igra loše na gostovanjima. Maccabi jeste u jednoj sada dobroj formi, igra dobru košarku, ali ipak Barceloni ova pobjeda treba za drugo mesto. Barcelona je izjednačena sa Panathinaikosom i sa Monakom. Dakle, Barcelona čak i nema neki povređenog, ja mislim nema nikog povređenog u ovom trenutku. Barcelona jeste favorit u svojoj blaugrani, a Maccabi vidjet će. Maccabi ima 6 vezanih pobjeda, ali Maccabi ima negativan skor u gostima. I tu negde, bar ja tako razmišljam, ne verujem Maccabiju na nekim utakmicama na gostovanjima. Eto, to je to. A i u tih 6 pobjeda uz dosta povoljan raspored, tako da... Da, i to. Tako da, definitivno Maccabi može tu da predstavlja problem, ali kada bi se sve uzelo i Barcelona odbrana i učinak od kuće pre svega, mislim da njih favorizuje. Dakle, na tiketu Alba Partizan, da Partizan pobedi oba poluvremena, kvota 2.10, Crvena zvezda Olympiakos, oba time da postignu preko, odnosno 73 i više pojena, kvota 1.80.
Bayern Panathinaikos H2 na granicu od 5,5 pobjeda Panathinaikosa od 6 i više razlike i pobjeda Barcelone protiv Makabije od 5 i više poena. Ukupna kvota na našem tiketu je 12,2. Eto toliko za ovu nedjeljnu emisiju, pa družimo se i naredne nedjelje. Prijetno! Prijetno!